čekaj bre, stani bre, sjebat ćeš mi svu robu bre. Uzmi ovu krpu pa obmotaj pa onda udaraj. Ne čekić bre, nego robu obmotaj. Tako. Uzmi sad skalpel i seci to i stavi sve u ovu šerpu. Ajde. Hoćemo mi sad ovo da kuhamo? Nećemo da kuhamo ništa, nego ćemo samo da pomešamo s ovim šećerom. To budale, ko ovaj Pikac i njegova ekipa, oni to kuvaju i posle guraju u venu. Juj, gušću se u ovoj prašini. Ajde, Aki, nemoj da jedeš govna, nego uključuj taj mikser i mešaj. Kako ide, a? Ajde, dole, zikamo, drmo, do jaja. Pikac, nemoj da jedeš govna, strpi se malo, bre, nemoj da mi ideš na kurac, bre. Polako. I Dule, ja ovo samo miješam. Samo mešaj. U stvari, stani, čekaj da se skoncentrišem. Čekaj, stani. Rekli smo ide na kilo 700 grama šećera. Ma u stvari šta kurac 700 grama, bre. Stavit ćemo i ovih 300, bude kilo. Tako se lakše računa. Lapo. Dobre, stani. Direktore, sad ćeš da probaš naš novi proizvod. Daj još malo. Alo bre, Pikac, pa nisi ti došao ovde se drogiraš, nego da bre degustiraš robu, razumeš, da vidimo kakav je kvalitet i to sve. Gde ti limuntus? Evo ga. Dule, Molim. a kad ću ja moći da probam? Ti ćeš to moći da probaš, dušice moja, sutra. Ali malo sutra, znaš. Ajde, nije to za tebe. Ide li to, Pikac? Evo. Ajde, rokne se više, okozi smo se. I? Ništa, brate, ništa. Kako ništa? Ali ni da me dirne. Ajde bre, doli malo horsa, dobit ću šećernu bolest. Šećernu bolest? Uva si duhovit, postao si duhovit do jaja, mislim. To si ti normalan, kako ništa? Nemoguće da je ništa, jebote. Ajde, dobro, Aki, stavimo još malo tog govneta. Ne to je šećer, budalo jedna, ovog drugog govneta, bre. Mešaj. Ništa. Ali pazi, ništa. Kako ništa? Ono baš ništa, ništa ti nije ni taklo. A da nije možda, da nije... Ajde, ćuti, molim ti, idi tamo i sipa još. Ajde, beži. Šta sad kao? Opet ništa, a? Ništa. Kao limunadu da sam popio, keve mi. Ma gde, bre? Limunada bi me bar malo, kapiraš, limun baš može da... Pikac, ajde, nema da se sereš više. Aki, ajde, stavimo još malo u pičku materiju. Ne to, ono drugo. Kad vrnem ovaj čekićem u glavu... Lence, ovo ne šljaka ništa, pazi, ništa. A daj bre, pikadile, nemoj da me zajebavaš, mislim, kako može, to je nemoguće, razumeš? Ona bugarina kad uvatim, nabit ću mu ovaj mikser u bulju, jebeš i mater, zaklaću ga, majke mi. Nemoj Duki da kolješ bugarina, ajde da ja probam čistaka. Pa ako ni to ne radi, onda ga kolji ili kako već to ide. Pametno zboruvaš, Piki, pametno. Aki, napravi čistaka za našeg farmaceuta, pa koji ni to ne radi, onda u pičku materinu. Aki, šta me gledaš, bre, ajde. Alo, bre, Aki, šta ti je? Alo, Zaviša. Dule, šta moj? Nemam pojma. Dule, molim. Lijepo. I lepo, a? Pa domovine se brani lepotom.